Ima i ovaj rad, lakt. Da li hrčete? Ako je odgovor da, niste sami. 50% populacije ima ovaj problem. Međutim, da stvar bude gora, problem nije samo vaš, već i onoga ko spava pored vas. Iako mislimo da ekskluzivno pravo na hrkanje pripada samo muškarcima, u zabludi ste. Svaka četvrta žena hrče. Zato, zašto nastaje hrkanje? Da li ono čuveno c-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 
Katarinu Bajec. Doktorka, šta pomaže u vašem slučaju? Lakat. Kako mi ne znam. Multiple tehnike. Ko nije imao neprospavane noći zbog hrkanja, taj ne zna šta je patnja. Da, to je tačno. To je apsolutno tačno. Svima poznat zvuk. Svima poznat zvuk. Kako uopšte, zbog čega hrčemo, doktorka? Pa sve je stvar mišića i vibracije koju oni proizvode. Znači, mi kad spavamo, nama se mišići mekog nepca, jezika, unutar grla opuste, onako relaksiraju i kako vazduh prolazi kroz naše disajne puteve, tako ne ilazi na te strukture i stvaraju se vibracije. I od tuda onaj nama dobro poznati zvuk koji smo čuli. E sad, svi tu i tamo ponekad hrču. Dakle, nema ono ko kaže, ja, vala, ti hrčeš, ja nikad ne hrčem. Desit će se da će ga prosto situacija demantovati i da će hrkati. Tako da je to problem sa kojim se svi na neki način suočamo. I sad tu postoji neke gradacije, postoji neka stanja gde to hrkanje može malo i treba da nas zabrine. E kad treba da nas zabrine? Imamo ono hrkanje, znate, malo hrčemo pa je malo tišina, ali ima i hrkanja gde to traje celu noć. U suštini hrkanje koje baš brine je hrkanje koje se često javlja kod gojaznih osoba, što mi zovemo obstruktivna slip apnea. Odnosno, tu treba napraviti neku razliku. Apnea u medicini znači praktično prestanak disanja. I sad, to su trenuci kada hrkanje je ekstremno jako, znači čuje se onaj ekstremno jaki zvuk, i onda na trenutak prestaje, ali ne ovo kako si ti rekao da prestane i ti čuješ da ta osoba pored tebe normalno... Ne, nego zagrcne se i nema disanja. Nema disanja. Njemu se na trenutak zaustavi disanje. Ili njoj, doktor. Ili njoj, slažem se potpuno. Ne, odlično si me ispravio. I to su situacije kada zaista treba se obratiti lekaru, da se to ispita do kraja, da se uradi određena terapija, jer to može da bude ozbiljno. Takvi ljudi se sutradan osjećaju neispavano, sa glavoboljom, sa odsustvom koncentracije, ali isto tako može da imaju određeni efekat i na kardiovaskularni sistem i zbog toga to traži jedno ozbiljnije bavljenje. Ovo hrkanje koje nas onako iritira je nešto što isto može da se reši ako se obratimo lekaru, ali naravno koja će se tehnika primeniti da bi se pomoglo i osobi koja spava pored te koja hrče i onom koji hrče, zavisi od toga šta je sam uzrok koji dovodi do hrkanja. Sad šalim se ja nju njega, ali postoji ta neka studija koja govori o tome da muškarci zaista češće su ti koji... To je tačno. Apsolutno tačno i naučno dokazano. To je više anatomija samih struktura i to jednostavno dovodi muškarci definitivno češće hrču. Žene, ovo što si ti rekao, jeste svaka četvrta. Tako da jedan od faktora rizika da više neko hrče je da je muškarac. Isto tako, zavisi strana na kojoj spavaš, odnosno kako spavaš. Ako spavaš na leđima, ne znam da li si primetio, ali kad spavaš na leđima, više se hrče nego kada se neko okrene na stranu. Recimo, taj lakat što ti i ja pominjemo ili to kada onako pokušavamo tog nekog da u stvari ublažimo hrkanje, mi u stvari dovedemo do toga da taj neko promeni položaj kako spava. I uglavnom ili se okrene ili se pomeri i to hrkanje se smanji. Jer kad smo mi u ovom položaju, dakle kada spavamo na leđima, nama nekako gravitacija vuče mišiće te strukture, dodatno ih opušta i dodatno pojačava hrkanje. Kada se okrenemo na stranu, to se smanjuje. Onda ima još nešto. Kad izađemo uveče, pa
hoćemo malo da nazdravimo, pa po nešto popijemo. Posle toga ćemo hrkati sigurno, jer taj alkohol još dodatno relaksira mišiće, tako da uvek... Sada smo opušteni i više hrčemo. Upravo to. E, ali i što smo neispavani, više hrčemo. Kako se tako da je sad to jedan začarani krug iz koga se prilično teško izlazi. Imali, na primjer, možda kad ste sad već pomenuli alkohol, palo mi je pamet, hrana, da li na neki način i to da li hrana jedemo ne, direktno pred spavanje? Hrana ne, bar nije, nisu studije pokazale da hrana utiče. Utiče recimo uzimanje sedativa, ako se uzimaju pred spavanje, jer i oni dodatno relaksiraju te strukture, ali tu opet za sedative se... onako da kažem, upravljamo prema savetu onog koje sedative prepisao, lekara koji ih je prepisao. Hrana ne utiče, ali pušenje može da utiče i pušenje isto navika koju ako želimo da se oslobodimo hrkanje, treba da se oslobodimo i pušenje. Kako još možemo da pomognemo osobama koje to bučno spavaju? Postoje ti, sad smo i mi ovdje vidjeli čepići. Znači, jeste, razni gedžeti. Razni gedžeti u suštini. A postoji li trajno rješenje? Pa ja sve što sam gledala, sad nije moja uža patologija, ali sve što sam videla ne postoji potpuno trajno rešenje. Dakle, koliko će imati efekta zavisi i koji je uzrok hrkanja i kako će se, koliko može da se sam uzrok u potpunosti otkloni. Recimo, ako je uzrok neka malformacija, odnosno neki problem u anatomiji tih struktura, u anatomiji mekog nepca. Ako nam je ova resica, ona kada kažemo a što se vidi resica duža, to su stvari koje će se rešiti na hiruški način. Ili će se rešiti neki možda manje, ajde da tako kažem, agresivnim tehnikama. Recimo, postoji nešto što se zove radiofrekventna ablacija gde se praktično niski intenzitet radiofrekventnih talasa se koristi da se kao napravi neka vrsta ožiljka i da se te strukture skrate tako da onda bude manja prepreka protoku vazduha i samim tim manja ta vibracija i taj zvuk. Postoje recimo i neke kao oralne proteze, kao recimo kada neko izbeljuje zube pa spava sa onim protezama, nešto slično tome postoji što vilicu dovede u određeni položaj da prosto na neki način drži strukture u određenom tonusu i da ne stvaraju hrkanje. Ali nažalost, magičnog štapića mislim da nema. Mislim da nema. Nema magičnog što pićemo, doktorka, ali su dobri savjeti. Ja sam se smijela kad sam ulazila u studiju jer me je nekoliko prijatelja zvalo kada je čulo najavu teme i reklo noća se nisam ništa naspavao, odlična tema da čujemo da li ima rješenja, ali nema nekog instant rješenja, ali svakako da postoji neka pomoć. Čepići za uši ili neka možda muzika, pa ti onda muzika odvrati. Ne pomaže muzika, probali. Jesi probao? Probali. Ne postoji taj... Nisam još. Dotle došla, ali sam imala u vidu i to. Doktorka, hvala vam najlepše što smo razgovarali o hrkanju ovog jutra. A šta će pratiti naši gledalci u nedelju od 12.35? Naši gledalci imaju ove interesantne stvari. Pričamo o oboljenjima uha, ali isto tako se malo i penjemo na loptu i treniramo ravnotežu. Sad, kakve to veze ima sa uvom, to će čuti u nedelju, a imamo fenomenalnu Ljiljanu Blagojević i zaista razgovor sa njom jeste koji je bio pravo uživanje. I saznaće ko bude gledao kako je to biti majka Kaline Kovačević. Ništa, pratimo onda nedelja 12.35 i reprezni termin u 23 sata. Hvala još jednom, bila ovo naša doktorka Katarina Bajec.